Hvala, gospodine predsedavajući. Ja upućujem poslaničko pitanje predsedniku Vlade Republike Srbije, Ani Brnabić, i tražim izvesna razjašnjenja povodom njene tvrdnje da sudije i tužioci na Kosovu i Metohiji nisu položili zakletvu, kako ona kaže, pred Hašimom Tačijem, već da su potpisali posebnu statusno-neutralnu izjavu. To je ona na neki način tvrdila ovde i u odgovoru na poslanička pitanja u četvrtak, a onda smo u medijima imali prilike da pročitamo njen Twitter na kome je doslovce rekla: evo da imate prave informacije, kaže Ana Brnabić, naše sudije nisu položile nikakvu zakletvu, već su dali posebnu statusno-neutralnu izjavu. Istina je važna, rekla je Ana Brnabić. Ja se apsolutno slažem da je istina važna, posebno kada je ovo u pitanju, da javnost zna zaista šta su i kakvu vrstu izjave su potpisali naše sudije i tužioci na prostoru Kosova i Metohije prilikom njihove antiustavne integracije u takozvani pravni sistem Kosova. I zato tražim da Ana Brnabić dostavi, ne samo meni kao poslaniku, već i ovde parlamentu, da svi imamo na uvid tekst te navodno statusno-neutralne izjave. I reći ću, gospodine predsedavajući, da javnost i poslanici znaju da sam ja imao prilike da razgovaram sa grupom sudija sa prostora Kosova i Metohije koji su potpisali ovu vrstu zakletve. Naravno, njihov identitet ne želim da ovde iznosim jer znam da ću im napraviti problem, ali su ljudi potvrdili da su potpisali, pročitat ću kakav tekst izjave. Imali smo prilike da ga čujemo ovde, već sličan tekst, a i vrti se u medijima, ali pročitat ću još jednom, dakle, gde su naše sudije i tužioci potvrdili šta su potpisali. Pod navodnicima, naravno, svečano se zaklinjem da ću tokom vršenja dužnosti sudije Republike Kosovo ostati veran Ustavu Republike Kosovo i da ću vršiti funkciju časno, odgovorno i nepristrasno, poštujući pravila profesionalne etike. Dakle, ovo su potpisali naše sudije, ovo je tekst izjave, a gospođa Ana Brnabić neka odgovori zapravo da li je, šta je razlog zašto je obmanula javnost, da li je to samo njene ideje ili je neko nagovorio da prosto kaže neistinu u javnosti. Drugo pitanje koje, i naravno, očekujem da o ovome daju svoj sud i pravnici, čujemo u medijima da će danas 40 profesora pravnog fakulteta razgovarati na okruglom stolu na temu Kosova i Metohije. Očekujem i da oni daju svoj sud o ovome, da li je ovo statusno neutralna izjava ili ne. Drugo pitanje koje želim da uputim takođe predsednici vlade, predsedniku vlade Republike Srbije Ani Brnabić: zašto je vlada donela potpuno neustavnu uredbu 19. oktobra ovog meseca, a odnosi se na uredbu o ostvarivanju posebnih prava pravosudnih funkcionera i zaposlenih u pravosudnim organima i upravi za izvršenje krivičnih sankcija na teritoriji autonomne pokrajine Kosova i Metohije? Ova uredba je doneta 19. oktobra, dakle, samo 4-5 dana pre nego što su naše sudije i tužioci potpisali ovu neustavnu zakletvu. A radi se zapravo o sledećem. Ovo je bilo samo nagrada za protivustavni čin koji su morali sudije da naprave, jer su oni ovom uredbom praktično stekli pravo na takozvanu neustavnu posebnu penziju koju stiču danom prestanka radnog odnosa u našim pravosudnim organima. I ova uredba im garantuje da praktično do kraja života primaju tu posebnu penziju u visini od 90% od prosečne plate koju su primali u 2017. godini. To je potpuno neustavno. I da stvar bude, da tako kažem, još interesantnije i još smešnija, napravili su diskriminaciju između različitih kategorija naših zaposlenih u našim institucijama. Na jedan način su se ponašali i potpuno je drugojačija uredba kada je bila takozvana integracija pripadnika MUP-a u odnosu na sudije. Pripadnici MUP-a neće moći da primaju platu, posebnu penziju, takozvanu, do kraja svog života, već će morati nakon sticanja prava na starosnu penziju, dakle, prestaje im pravo na posebnu penziju i počeće da primaju starosnu penziju koja je svakako daleko manja nego ova posebna penzija. Dakle, postavljam pitanje, koji je dao za pravo da donosi ovako protivustavne uredbe? Hvala.